Pred intenzivnu pčelarsku sezonu, pčelari iz opštine Stara Pazova posljednje zimske dane koriste za dodatnu edukaciju i druženje. Tako je na pčelinjaku u Vojki gostovao profesor dr. Vladimir Mlađan, koji je govorio o suplementu za poboljšanje imuniteta pčela. Mi volimo da se vidimo, to onda bude priče, iskustva i vrlo je korisno. A i uvek imamo o čemu da pričam. Znate, uvek ima neko svoje iskustvo koje se pomalo i razlikuje od onog što piše u literaturi. Pčelarima je zimski period veoma dug i lepo vreme predstavlja period gde se oni pred proleće okupljaju radi razmene mišljenja i iskustava o pčelarstvu. Mi očekujemo novih stvari da čujemo, pogotovo od takvog iskusnog i nadasve školovanog čoveka pčelara. Suplement B+, baziran je na saznanjima nauke koji omogućava pčelama brz izvor energije. U pitanju je prirodan proizvod u kojem su izmešane pšenične mekinje, pivski kvasac, eterično ulje, cimet i dekstroza, ali više o ovom suplementu rekao nam je upravo dr. Vladimir Mlađan. Mi za B+ ne tvrdimo da je sve moguće, tačno govorimo za ono što se postiže i to se pokazalo. Znači, dugovečnije pčele, brži razvoj, deluje na imunni sistem, kroz dejstvo na imunni sistem usporava bitno razvoj nozemoze i virusne bolesti, smanjuje njihov nivo, jača imunni sistem, a pritom se pokazao kod onih koji su ga koristili da su zaista s njim zadovoljni. Sa malim ulaganjem puno se dobija, zato je preporuka doktora sa veterinarskog fakulteta, od koga je proizvod i odobren, da probaju ovaj suplement i da se uvere u njegovu delotvornost.